Люди, извините, дистрайку вали су ме за минут. Люди, я не чу мучить, да то су ме. Хочу вам слыкать, хочу вам слыкать. Значит, люди, ovdje smo došli, sad ću vam pokazati jednu fotelju koja je napravljena od kamena. Mi je zovemo fotelja. Čebre, sad tu. Ko zna ima to zmija? Bog zna šta li ovdje ima. Evo ljudi. Evo kako to sve izgleda. Pa sam ću da pokažem ljudima, brate. Evo ljudi, znači to ovako izgleda, evo tamo je voda. Tamo je smeće, znači tamo je smeće. Zavadem. Evo ljudi naši. Ako čujete to, to je moj čale. Evo ga Hazo. Ovo nije baš neki family friendly kanal, ali nisam ni ja. Evo mi je Heva. Heva. Ćao. Evo mi je, evo mi ga Čale. Ćao, Čale, Ćao, Ćao. Znači, ovo je restoran koji je napravljen, ali mora tu još neke stvarčke. Imam još jednu sobu, da vam pokažem. Mali! Što? Pa ponovo zajedno da umaš. Ne! Naši ljudi priča nešto, bandara. Snimam video, tako da. Udavit ću te da to čuo. Bandara. I naši ljudi, evo, ovdje sam se, evo. Možete se legne. Ovo, i tamo sam na jastu klegao. Tako da. Ima tamo jedan, sad ću ti kakav je. O, ljudi, predobro. Sad ću ti izaći. Evo da su Dina i oni su ovdje, dođu da nam. Dođu. O, moj novi telefon. A mene nećeš da pokažeš tvoj vlog. I ja isto vlogam. Dođu da vas snimim. Moram da vas snimim. Ajde, loš je mnogo to. Znači... Ja njega ne snimam. Ljudi... Ljudi, pretplatite se na Saren kanal... Kanal! Kanal najbolja youtuberica, tako da ono... Bolja je od Jane... Od Jane i Le Stanković, boga mi. Ba, ovo je malo... Ptica gore. Imao zmir. Oho. Znači ljudi, sad ćemo da idemo. Sad ćete da vidite. Ja mislim da idem kakav sam. Ja restan majka mila. Znači ovo tu, Bog sam i zna šta je to. Ja malo da mi pokažem. Ovamo. Ovdje se isto spava. Gledajte. Ako ne znate kako je. Ovdje spava, evo vam, tu ima tepih i spavate, tako da, on. Keva, ima li nešto da se jede? Evo, sprema se, Keva. Dobro, sprema se, tako da. Ljudi, ja vej mi ga, Mižo, moram da se popne, ne može da se vidi, evo ga. Naši ljudi... Šta sad izvajamo? Sada ćemo... Da vam pokažemo... Čekajte, da pitam mog mama. Tatu? Tata? Ali da nam otvoriš da vide ljudi tamo za YouTube kako pravite. Posle, sine, nema vremena. Okej, ljudi, naš je posle. Iako svi tražite, neću, evo vam, nećete sada, ali posle
hoćete, tako da ono, neki likovi pišu dolje, hoću, ali sada moj otac nema vremena, ve mi ga opet brat, on je snimao, znate njega, Hadžu JT. I ja sam bio od njega. Pokaži mi kako sam ja vrijedna, pokaži me kako sam vrijedna, pere, evo, mama. Ne pokazuješ. Evo mama. Kako sam ja vrijedna? Evo Sara. Pere. Saro! Što je? Ja se ti... Ne, ne snimaš. Ovo kva? Naš ljudi, ovdje... Saro, Saro! Dođi, Saro, dođi tamo u katun. Naši ljudi, evo mi ga brat, Hađo JT. Naši, znate njega, tako da. Sa ono kanala. Ja ću da skinem ovu trik majicu jer mi je vruće. Moram neđe kameru.